Dakle, normalan udah, normalni izdah kroz nos, zatvorite nos i držite. Znači, na izdah držim, na izdah, a ne na udah. Tako je, tako. Jer ja sam rešila da napunim pluća. Dakle, da. Izdahnem i trpim. Tako je. Dobro. Evo, čekaju nas te rezultate. Okay. Može. Na nos. Udah, izdah, aha, na nos. Idemo ispočetka. Pa evo, vidite, trudimo se svi ovde. Tako je. Zatvorite, držite, pustite stopericu, odlično. Dakle, ukoliko ste u crvenoj zoni, tada je obavezno da radite vežbe disanja. Osobe koje su u crvenoj zoni su najčešće osobe koje pričaju puno i koje se bave takvim poslom, koje su inače manje fizički aktivne ili su anemične. To je inače simptomatika. Sad, žuta zona, da, potreban je retrening disanja, ali ne neki pretjerano specifičan, dovoljno je samo par vežbica disanja ubaciti. A ako pričamo o... 26. Odlično. Ako pričamo nisam o zelenoj... Nisam baš u nekoj katastrofalnoj, ali znate šta, ja sam osoba koja mnogo priča. Da, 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 da.